Vi i ja, da li u šali ili u ozbilji, kažemo da je ovo velika fabrika, da ste vi direktor fabrike, da imate svoje različite saradnike. Dakle, stigli smo do pola godine, kako napredujemo s budžetom, kako se puni, kako su planirani rashodi, troškovi. Ono što znam i što sam ubeđen, što stalno govorim, da ste vi jedan od majstora za pravljanje budžeta. Dakle, na pravoj sam adresi. Pa nisam ja direktor fabrike. Ne, to je figurativno, Da, metafora. mi smo u van privredi, realna privreda je nešto drugo, mada i mi imamo neke svoje izvorne prihode. Ja gradsku upravu doživljavam kao holding kompaniju, možda Neka tako. bude, vi ste direktor holding kompanije. Okej. Da bi ljudi shvatili šta je holding kompanija, to je kompanija sastavljena od mnogo nezavisnih različitih kompanija, koja svaka od njih ima svog direktora, svoje upravna i nadzorna tela, a da je skupština grada, dakle odbornici i gradonačelnik su ti koji kontrolišu rad svih ostalih, ali direktno ne upravljaju nego kontrolišu rad. Tako i mi radimo i sa ustanovama i sa školama i sa javnim preduzećima i sa gradskom upravom, a temelj dobrog rada svih tih ustanova i javnih preduzeća jeste zaista naš budžet koji mi usvajamo u decembru, čiji rebalans imamo tokom godina. I ja zbog toga često napominjem i odbornicima i građanima koliko je važno realno i dobro planirati budžet. Mi imamo i javnu raspravu o budžetu i pozivamo ljude da kroz participativno budžetiranje učestvuju u odabiranju nekih projekata. Sada kada smo predstavljali završni račun, napravili smo PowerPoint prezentaciju i poslali svim većnicima, postavili na naš sajt, dakle svako može da vidi koliko smo i kako prihodovali u prošloj godini i za šta je sve po stavkama potrošeno i videli ste i na raspravi o završnom računu da je on poprilično glatko usvojen. Ono što mogu da kažem da je dobro je da sa 31. majem mi imamo skoro 50% realizacije prihoda. Dakle, polovina godina je 30. jun, a mi mesec dana pre toga imamo 50% realizovanih prihoda i ono što je veoma dobra vest da nam se porez na zarade bolje realizuje od predviđenih i planiranih sredstava, što pokazuje, to je najbolji pokazatelj da ljudi u Pirotu primaju zaradu. Možemo da pričamo naravno i nećemo da zanemarujemo problem nezaposlenosti ili problem u nekim granama niskih plata, ali ako vi u 1. juna ostvarite 50 i više procenata od poreza na zarade, to je ipak neki jasni Samo pokazatelj. da raštlinimo, izvinite, krenuli Da, ste. izvolite. Znači, zarade, šta je još uticalo? Koji su još, kako ih zovete, Prihodi. inputi, da? Pa, i to uvek govorim, dakle, najizdašniji prihod je porez na zarade. Pored toga, naš izvorni prihod jeste porez na imovinu. Transferna sredstva od Republike su godinama ista, dakle ona ne utiču na to da nam se poveća budžet. Kad kažem transferna, mislim na nenamenska sredstva, ne mislim na projekte. Projekte imamo svake godine čak i veći broj sa ministarstvima. I drugi poreski prihodi, ima ih dosta manjih prihoda. Prihoda od samostalnih delatnosti, od autorskih honorara i tako dalje i tako dalje, ali ovo su glavni, znači porez na imovinu, transferi i porez na zarade. Ako vam se porez na zarade bolje realizuje nego što ste planirali, imate više para u kasi i možete da radite rebalans budžeta na više, da ne smanjujete novac. I mi ćemo u septembru, iako smo radili rebalans budžeta u martu, da imamo još jedan rebalans gde ćemo druge naše mere i ciljeve koje sam ja predstavio pre neki dan javnosti, nazvaši to Pirot 2024-2028, Pirot dobro mesto za život, dakle imat ćemo novac da neke od tih ciljeva već ove godine počnemo da realizujemo i trasiramo put za sledeću godinu. Dakle, budžet je osnovni dokument, ali ne samo osnovni dokument, nego temeljni dokument iz koga vi kasnije upravljate gradom i nalazite novac za rešanje ovih problema koje ste vi napomenuli. Ako nemate novca u budžetu i nemate planirana sredstva, ne možete da pomognete ni Centru za socijalni rad, a oni jednokratnim novčanim pomoćima za lečenje, za kupovinu drva i tako dalje, tako dalje. Da vas podsjetim da smo mi i prošle godine i pretprošle i kad nisu bili izbori, izdvajali značajna sredstva ljudima za kupovinu ogreva, za pakete socijalnih pomoći,
za najugroženijema, da smo davali puno puta robnu pomoć u vidu osnovnih životnih namirnica, da smo pomagali udruženja penzionera i da i sada pomožemo itd. itd. Dakle, sve to ne može bez dobrog budžeta i bez kontrole kako se taj budžet puni.